Mikija. Milane, ja bih zamolila produkciju... Okej, Miki, ajde, mani se, sad imaš s njom, bre, čovek. Da ja sutra izađem na razgovor, zato što želim da moja baba meni dostavi kontakte. Je moguće da njoj ne date da priča? Miki, kad završi, daću ti reč. Ne. Ajde, hoćeš javno sad ovde da to obavimo. Ne treba, Milane, ti navijaš da rodi dete. Pa ne navijam, nego hoću da ona da kaže. Mene neće niko. Pa šta sam isto ona samo te sam postala? Ne. Evo ja ti govorim, abortiraj. I, hoću abortirati. Ne, samo sekundu. Ne treba meni psihijatar, dovoljno sam ja svesna svega toga. Evo ovako, pošto je čovek bio u stanju da lažira svoju... Viktorija, molim te, nastavi. Viktorija, ja ću ovako reći. Molim te, nastavi, rekla si poslednje. Evo ovako. Pošto je čovek bio u stanju da u svojoj 60. godini lažira smrt zbog novog nekog bića, zbog trudnoće i deteta na ovom svetu. Zašto bih ja to dete bacila u kantu i tamo mrvili i pravili, sad da ne pričam ja bizarne stvari, ne želim to. Evo, pošto ste vi umrli ovako zvanično, pokušaj vam nije uspeo, evo ja ću dati na svet taj život. Ja sam Marka volela, meni to nije dete. Polož bi sad sigurno, možeš ga prestati volati. Ali nije inat, nije inat. Ja sam to želela. On je čovek izašao. Kada je on sve te stvari izgovorio i kada su ga izveli, ja sam mislila da su dečka odveli u zatvor. U zatvor. Ali ako ovo nema veze sa time, niti što mu je otac lažirao to, niti što je ta devojka u njegovim 16-17. Godini ostala trudna, isto tako zato što dečko nije bio promišljen, pa njegov otac to rešio gori nego Hitler. Samo ću vam reći, afera nastradale Mateje L. iz Zagreba je otvorena napolju. Ništa to nije naivno. Znači ja sad trebam zato što... Znači to neko ovde uradi isto to što uradi. Ti treba da doneseš ovde odluku, sama sa sobom. Milane, vidi, ja sam lepo sutra zakazala abortus, da idem sutra, znači išla sam 3 dana kod lekara. Viktore, samo ću reći da je napolju kao glasanje za predsjednika što se tiče te tvoje trudnoće. Znam. Milane, vidi, za mene je realiti gotovo onog trenutka kad sam ja shvatila da sam trudna, znači prošlog ponedeljka. Ja sam prosto ovde zato što smatram da bi bilo sebično sa moje strane, meni ova kuća ništa nije kriva što sam ja imala nezaštićene odnose. Pri smo mi uprli u nju. Jeste da je meni stvarno teško u ovom prostoru da održavam sve ovo, ali s obzirom da je trudnoća mala i da nije ostalo puno, ja to mogu. Za mesec dana je kraj. Svakako. Druga stvar, da je Marko sve i da je ostao ovde i da ono nije rekao, da je on meni ovde dubio na glavi, ja bih dete zadržala. Kada je Marko izgovorio ono da je uradio, ne da je on mene uplašio time, jer ja nisam tikva bez korena. Može on ovde sa mnom da se igra kako hoće i da ja pravim budalo od sebe. Napolju ne može. Ne on, ni jedan. Ni jedan. Ja sam onda shvatila da ti ljudi ne zaslužuju da imaju ni dete, ni unuče, ni njegov brat da ima, ne znam kako se to više... Ali ovdje se ne radi o njima, Viktor, radi se o tebi. Znam da se Mila ne radi o meni. Šta ti želiš? A meni dete sa takvim ljudima nije potrebno. Pogotovo i sa Markom. Sve ne znam da je moj deda, ne znam nija šta u životu uradio, moja baba... Pa nisi htjela ni sa Robertom, a voliš ćerku najviše na svetu. Da, Milane. Ne bi je dala ni zašto na svetu. Ma sve je to okej, sve ja to razumem. Ja isto kažem za ovo dete, meni dete kao dete ne smeta. Niti se moj baba i deda oko toga sad nešto da ja imam sad neke predrasude, da će me prihvatiti ili neće, ja sam svoj čovek. Vama možda ovo zvučalo sad da pravila budalo od sebe, ne. Ja kažem kako jeste. Da mene neko ucenjuje, neće. Dete se ne rađe iz inata, ni ja to dete iz inata nisam pravila. Niti njemu kad je on ovdje govorio, ja neću. Upravo, dete nije pravljeno iz inata. Dete se desilo slučajno, svesno. Mogu da kažem iz volje, kako god obrnio kreni, ne možeš ti da legneš sa nekim 2000 puta za 9 mjeseci, a da to nije iz volje. Ne, iz čega je? Iz malog prsta. Evo ja opet kažem, njima poručujem da su pogrešili, da je trebala sahrana ta lažna da bude sutra, jer bih se ja umeđu vremenu očistila, uveče bih saznala od Milana to u sredu na pitanjima gledalaca. Neka mu je lakaca. I to je to. E, sad ja ne znam šta bi drugo trebalo još da kažem. Meni znači, ovo... tvoja konačna odluka je da rodiš dete. A Milane, vidi, ja sam odluku donela da... vidi, ja sam se sad skroz pogubila, meni stvarno nije ajde, dobro. Ajde, reci, jema vremena za tebe. Ja sam odlučila da zbog sebe, prostora kojeg sam bila ovde, zato što to dete stvarno trebam da iznesem tutru noću 9 mjeseci, pa gdje to dete dok malo poraste i sve to trebam ja da budem tu. Ja sam bila ovde
ja već imam dete kod kuće 4 godine koje i tekako trebam da se posvetim. Ja nisam u stanju da ja budem i trudna i sve ostalo, niti da radim bilo šta, evo, ne pričam sad trenutno o tome. Niti sam ja sad sa njim udata, niti ja imam neke prihode, da kažem sad, od bivšeg muža, niti sam očekivala nešto od njega. I meni iz tih razloga nekih isto tako nije trebalo, niti ona adekvatna osoba, da bih ja bilo kakav dogovor s njim imala sutra. Sve i da mi nismo zajedno. Nisam ja rekla da on mene mora da oženi ako sam ja trudna. Ne. Niti, ja znam do toga isto. Ne, ja ne. Sam još sam rekla, evo Marko, ja ću dete roditi. Advokatski ćemo ovdje na televiziji da pozovemo da se ti lepo odrekneš i nemaš nikakve, ne moraš ni da plaćaš, niti ništa, ništa, ništa. Ja valjda znam zato što su i mene, moje majke i otac odrekli i znam da razumeš kako to ide. On nije to hteo. Da, razumeš? Oni nisu to hteli. Očito im je bolje da sada idu u zatvor, da plaćaju te neke to što lažiraju i te neke planove koje imaju. U sve to postoji kazna odavde od 50.000 evra. Naravno da postoji kazna. Druga stvar, evo čekaj, ja ću reći alo, ovako. Irma, meni je padalo Ana. Na pamet da ako je Marko u nekom problemu zbog njegovog oca, da ja po izlasku odavde njemu pomognem. Stvarno, ja sam ovdje to pričala, ja da sam bila na polju, da je Marko upao neki problem, ja sam sigurna da bih ja bi njemu pomogla. Ja sam ubeđena, znam, ali ja sam njega donekle opravdavala, smatrala... Ja već 2 dana, 3 sedi tu, ti sediš, gledaš u nezvere na svako, da nije, no, razumeš, nije to, i sad šta god da ti odlučiš, ti si prvenstveno rekla šta si odlučila. Mila, prije, Marko, ja bih dete rodila, za mene je stvarno to veliki greh, da nekom oduzme život. Pogotovo sa ljudima, Marko, kad je ono iznao, meni je tu odmah presek udario. Sve i da je on ostao tu, posle onog što je rekao, ja ne bih takvim ljudima nikad dete rodila. Nakon ovog što čujem da je neko spreman da laže na svoju smrt, da ti si, ne daj Bože, usput do Bosne izvrši samoubistvo, šta bi čovjek radio? Viktor, kako nije razmišljao o tom? Tebi ovdje Marko lično Viktorija. Rekao, tebi najgore stvari. Da, okej, okay, evo i Marko, ja sam rekla da bih dete rodila sebi, da Marko ako ima problem financijski, da mi ne pomaže, da mu je to obaveza oko čuvanja starateljstva i ostalih stvari, da lepo rešimo sudski. Ponudila mu je mogućnost da se odrekne pravo. Da se odrekne dete, šta problem? A znam ja šta on rekao ovdje, da bi što je rekao je najmozožnju stvar za tebe, rekao ženska. Da, zato sam ja i presekla i rekla sam da ću se očistiti. Posle ovog što sam čula i još veću želju imam da sutra svane, da što pre odem na tu keretažu. Ja sam bila u situaciji da mene nikad neće, ja sebi nikad dovesti u situaciju da ja nešto priželjkujem loše. Ja jedva čekam sutra. Jedva čekam sutra. Vidi, a naplatit ću im, znaš kako to? Veruj mi, mnogo debelo. Viktore, mogu da te zagrebi? Ne, ote da, zagrebi, Milane, pa kako? Teško mi je. Vidite da ona ne zna šta priča. Pa naravno, Milane, ne znam šta pričam. Polutela sam. Samo pre minut je rekla da će roditi sad. A Milane, ne bih rodila dete takvim ljudima. Ja kod kući imam dete, trebam da razmišljam o njemu. Neću da živim u strahu, a da ću naplatiti, hoću. Sve ću im naplatiti, sve. Od prvog dana s Markom i sve ovo sad što ja moram da se čistim zbog idiota. Nije tu moja odluka, ja moram da odlučim tako, ne želim da imam dete kod kuće. Trebam da razmišljam sutra šta će biti tad. Ovo ti je lekcija u životu da znaš da budući šta treba. Da, naravno da mi je lekcija. A ne da se čisti zbog idiota, koliko je on idiot i ti si idiot. Naravno da je tako. Okej, okay, imaš svoj stav, ne želiš, ne želiš, niko te ne tera. Da se ljudima preti ubistvo i nekim drugim stvarima da bi se neko očistio. Ajde čujemo i Milicu Veselinović. Milice, dobroveče.